Ovako, časna sestra je zaražena. Došla im je neka iz Italije, njihova isto sestra časna, i one nisu prijavile njen dolazak u Miletini, u samostanu, kuću tamo valjda imaju. Ta je došla, ima 20 dana, a ova već 5 dana ima temperaturu i s Kornelijem je bila na telefonu. Joj, no, svaki dan pita jesi li s kim bila u kontaktu, ima lika iz Italije. Ova laže, znači da nema ništa. I nakon 5 dana čovjek vidi, znači da dobro kašlje, ima temperaturu, ne spušta se, kaže da dođe u dom zdravlja u Ljubuški uslikat pluća. Sreća, nije ušla u dom zdravlja, je joj iz DNK izvadila krv, Franka je opet je onda pitala jesi li bila u kontaktu iz Italije, ona kaže da nije. Franka je pod ruku i odvela je tamo na slikanje pluća. Oni odatle vide da je upala pluća, s njom je hitna kola i krenu s njom za Mostar. I ova što je bila s njom, pošla je još jedna časna s njom u autu i ta je priznala da je ova, da je došla ta neka iz Italije. Znači, vjerovatno je virus u pitanju. I Kornel je sinoć zvao ovu časnu jutros, pa što nisi rekla, znači svaki dan su je pitali, kaže ona, pa ne bi ja ni u Mostaru rekla, šta je, koga to briga, ne bi ja ni u Mostaru priznala da je bila u kontaktu s ovima iz Italije, da ova druga nije bila s njom u autu i to priznala.